Biću brutalno iskren, čudite me. Ako ono što ja čujem, vidim da branite da se kleveće i laži. Niko ko iznosi istine, a ono nasu to trebalo da bude glavna stvar, ne bi trebalo da ima problema. I neko ne bi trebalo da bude zabrinuo da će to biti zloupotrebljeno. Rekli smo da ćemo učiniti sve da to bude na nivou najbolji praksi koji imamo u Evropi. I nama nije cilj ni jedan novinar, nije cilj niko ko bi ko iz tog razloga. I mi ne jurišamo, nitko ne juriša na novinarsku strukturu, ne bilo šta drugo. Javni prostor je zagađen, neistina. A vi se niste potrudili da to ne bude tako.